2 poena dajem Čikaradi, zato što su pričali jako ružne stvari o meni, dok sam ja govorila o njima sve najbolje. I mislim jednostavno da nije iskren i da glumi. Čikaradi dajem 1 poen zato što mislim da je prevrtljiva i da zabija nos svugdje. Ja mislim da je to sasvim dovoljno rada. E, rešit ćemo se ove nedelje, ja i ti. Može. Što nabijem svude nos, baš ću ga nabijem od sada. Makar i u pičku ga stavim.